Osuđenim licima život nije nimalo lak. Dao sam sebi, ne da kažem reč, ali neko čvrsto obećanje da više nikad neću dozvoliti sebi da budem zatvoren ni 24 sata. Čak i oni koji su veliki kriminalci, oni su prilično nepopularni. Oni iz 90-ih su vitezovi u odnosu na ove danas. Najgore je kad znaš da ti je neko ovdje bolestan i da mu je tvoja pomoć preko potrebna, a da ti nisi u mogućnosti da dođeš tu. Ima ljudi koji kojima je zatvor blizak, možda zbog porodične istorije, čiji su preci bili u zatvoru. Sam zatvor kao zatvor ima svoja pravila i to se zna. Staro pravilo važi u zatvoru. Što veći kriminalac, to veći cinkaroš. Dao sam sebi, ne da kažem reč, ali neko čvrsto obećanje da više nikad neću da dozvolim sebi da budem zatvoren ni 24 sata. Znači da mi ne pada na pamet da se vratim tamo, jer jednostavno nije to život na koji sam navikao, nije to život koji mi se sviđa i mislim da to nije život za mene. I nije mi palo na pamet da pomislim na bilo koje krivično delo, ne na isto, naravno, nego na bilo koje i do dana današnjega i nadam se do kraja svog života mi neće pasti na pamet da napravim bilo koje krivično delo zbog čega bi se vratio makar i na 24 sata da budem zatvoren. Mi ih zovemo žestoki momci zato što smatramo da neki od njih ipak zaslužuju poštovanje. Mnogi od njih su zgrešili, ali mnogi od njih su i okajali svoje grehe. I promenili se. I pomažu drugima da ne odu njihovim putem. Ja sam Vlada Lazović iz Kragujevca, bivši osuđenik. Bio sam osuđen na jedinstvenu kaznu, 3 godine zatvora. Otišao sam u Niš na izležavanje kazne 2017. godine. U Nišu bio do maja 2019. godine i nadam se od tada i do kraja života na slobodi. Gotovo svi robijaši kad zakorače iza zidina kazamata u Srbiji kažu nikad više. Svesni da krivična dela, ma koliko novca donosili, nisu ono što može da bude život, brzo se pokaju zbog svega. Ovo je priča o Vladanu Lazoviću, čoveku koji je imao posao, napravio grešku, a zatim odlučio da se vrati na svoje radno mesto i dokaže onima koji su mu dali šansu da želi da bude drugačiji. Prilikom dolaska u zatvor, ljudi se suočavaju sa jednim izvesnim terorom koji će doživjeti od ostalih zatvorenika. Preplavljeni su strahom i zbog toga često pribegavaju nasilničkim ponašanjem prema sebi, praktično samopovređivanjem ili suicidalnim ponašanjem. Ne mogu da prevaziđu barijeru koja je začinjena od više emocionalnih nivoa, a to je prvenstveno strah, zatim neizvesnost, zatim strah od samog sebe da će počiniti novi zločin, strah da će ostati ceo život i da se više nikada njegov život neće vratiti u bilo kakav kolosek, strah da će izgubiti sebe, strah od cepanja sopstvenog identiteta, strah po svoje mentalno zdravlje. Praktično preplavljeni su jednim osjećanjem beznađa, nemoći i oni zaista gube volju za životom. Tako da često se eto, dešava da oni imaju te osjećaje da imaju samopovređivanje, a samopovređivanje opet samo po sebi govori o tome da oni više i ne osjećaju ništa. Čovjek kad se samo povređuje, praktično govori da je ostao bez emocija, da sam sebe povređuje kako bi bilo šta osjetio. Znači, oni su u stanju potpunog šoka. Osuđenim licima život nije nimalo lak. Pre svega, jedno lice kada ulazi u ustanovu za izdržavanje kazne zatvora, ono mnogo toga ostavlja iza sebe. Ostavlja pre svega, po mom ličnom mišljenju, jednu od najvećih vrednosti, a to je sloboda. Dakle, ulazi se u jedan sistem koji ima svoja formalna pravila koja u potpunosti uređuju njegovo bivstvovanje i život u toj instituciji. Pored tih formalnih pravila, sva lica sačekaju i neformalna pravila, dakle, zatvorskih grupa neformalnih,
u tom smislu se iz različitih okolnosti koje se dešavaju na izdržavanjima kazni zatvora i dešavaju konflikti koji su motivisani ili izazvani opet različitim i motivima, različitim i okolnostima. Da li se dešava da nekada upravo ti predstavnici formalnog sistema preteraju, prekrše zakon? Da, svakako je da se dešava. Dešava se naravno i da među pripadnicima tih neformalnih zatvorskih grupa ima problema, iako oni drže ili se barem trude da drže do tih kodeksa, odnosno tih svojih običajnih nepisanih pravila, ali suštinski da su osuđenici koji pristupaju na izdržavanje kazne zatvora, da ih čeka mnogo izazova i mnogo drugačijeg života od onog koji je na slobodi, da to je tačno, pa u korpus toga mogu ući upravo i konflikti i problemi, kako sa, znači, formalnim sistemom, tako i sa neformalnim sistemom unutar same ustanove. U mom slučaju pritvor je veoma kratko trajao, nisam išao u istragu, bio sam samo 24 sata u pritvoru, izveden kod sudije. Kod sudije sam priznao delo i ona je videla da ima osnove da se pokrene sudski postupak i sudski postupak je pokrenut u roku od mjesec dana odmah, tako da u pritvoru nisam bio. Branio sam se sa slobode i to je trajalo nekih 5 godina. Interesantno, u svakom zatvoru upravo ljudi koji su se ogrešili o moral društva, o pravne norme, imaju neki svoj poseban moralni kodeks koji poštuju i koga se pridržavaju onoliko jako koliko se nisu pridržavali društvenih zakonskih normi u životu pre zatvora. To je interesantno. Koliko je taj moralni kodeks nabijen osjećanjem pravde i koliko oni veoma često ističu upravo tu pravdoljubivost, istinoljubivost, što prosto odudara od onoga kako su se oni u stvari našli u toj situaciji. Prosto zbog čega je neko ko je toliko moralno onako nastrojen prema nekim temama, kako je sebe doveo u situaciju da prekrši sve ono što je prosto kažnjivo u ovom društvu i da dobije sankciju dolaska u zatvor. Mnogi ljudi koji su proveli mnogo vremena u zatvoru su ljudi koji su naučili nešto tamo. Mnogi od njih izlaze potpuno drugačiji i spremni da se promene. Njihovo ophođenje prema medijima, prema drugim ljudima, makar ono što smo mi primetili, je potpuno drugačije u odnosu na ono što ide u njihovom CV-u. Dakle, dosta njih su ljudi koji su zaista promenili svoj život i saradnja sa njima je mnogo lakša nego ljudi iz nekih drugih, po znacima navoda, branši, ako ovo sme da se nazove branša. Ali u svim ovim njihovim životima krije se izvrsna, kažemo, izvesna količina kajanja. Kod svih sam video makar mrvicu kajanja. Kod nekih manje, kod nekih više. Naravno da nisu svi iskreni, pogotovo u prvi mah. Razlozi za njihovu neiskrenost su najrazličitiji. Neretko se dešava, naročito kod ljudi koji su, ajte da kažem, situacioni izvršioci. Dakle, nisu skloni kriminalu, nisu skloni vršenju krivičnih dela. Prosto, ja volim da kažem, živom čovjeku može sve da se desi. U tom smislu, život donese nekakve okolnosti gde čovjek i neplanirano i ne negde svojom voljom se nađe u određenoj prilici da nekako deluje, da ta njegova radnja, suštinski posmatrano, ima obeležija radnje izvršenja krivičnog dela i da u tom smislu se nađe u poziciji osumnjičenog, okrivljenog, pa možda i optuženog, dalje osuđenog. Postoje ljudi, dakle, koji imaju sram, da jednostavno osjećaju nelagodu, osjećaju tu neku sramotu i možda još bolji termin stid. Dakle, da uopšte izgovore šta je to što je se zaista dešavalo, koje su to okolnosti koje su pratile čitav taj životni događaj i iz tog razloga umeju da prećute neke bitne stvari koje se nekada ispostavi da su ključno bitne upravo za postupak, upravo za izvođenje dokaza, upravo za formiranje slike šta je tu zaista bilo, ima li tu krivice, nema li, da li je kriv, dokle je kriv, kako je kriv i tako dalje. To su ljudi koji su,
rešili na neki način da izađu u javnost iz nekoliko razloga, neki od njih da olakšaju sebi dušu, što se kaže, neki od njih sa razlogom da možda žele da pokažu kajanje za ono što su uradili prema nekoj porodici koju su možda zavili u crno ili prema svojoj porodici. Neki od njih koji su želeli ovo prvo što sam rekao, dakle, da kažemo, da olakšaju svoju dušu u smislu da kažu istinu, pa šta bude. Dakle, ne mogu više da drže to u sebi. Neki su izašli da bi se opravdali za ono što su uradili, na način da okrive drugog, a neki, boga mi, i da sve slažu. Da u potpunosti kažu da oni nemaju veze sa tim, iako je sud to dokazao. Dakle, iako je proces završen, iako su oni možda izašli iz zatvora i tako dalje. Ipak, svi ti ljudi nemaju nikakav problem da se pojave pred kamerama. Ja mislim da većina njih u stvari želi da se pojavi i verujem da ćete uskoro videti još dosta njih koji će se javiti. Pa krenulo se kao neka šala, igra. U principu, nigde to nije bilo korist ili nečega od čega može da se živi, nego jednostavno je to da kao imaš za sebe i da imaš da ne plaćaš marihuanu i da jednostavno eto prekratiš to vreme tim stvarima. Međutim, kasnije je to postalo, kako kažem, ne nekad nezavist, ali na neki način jednostavno da ne bi plaćao, bio si u stanju da moraš nekome da prodaš nešto da bi imao za sebe jednostavno. Znači, nikakva korist, ništa, samo jednostavno da imaš za sebe i to je to. Ali to nije dugo trajalo, naravno. 2010. u julu mesecu sam priveden od strane MUP-a Kragujevac i sproveden kod istražnog sudije koji je zakazao suđenje i posle nekih 5 godina suđenja dobio sam kaznu od 3 godine za prodaju grama po marihuane. Ima jedna stvar koja je zaista pokazala se kao da je u visokoj korelaciji sa težim krivičnim delima, to je povreda frontalnog korteksa. Znači, ljudi koji su dobijali često udarce u glavu, moramo to da naglasimo, a u visokom riziku za to su sportisti, naročito oni koji se bave nekim agresivnim borilačkim veštinama, znači, povrede neokorteksa i prefrontalnog korteksa su prisutne u EEG nalazima kod ljudi koji su činili teška krivična dela. Tako da, eto, to je jedan neurološki ovako konglomerat. U svakom slučaju, ne možemo baš biti potpuno sigurni da će i to dovesti do, da je to isključiva predikcija. Znači, možemo samo da pratimo to ovako statistički i korelativno. U trenutku kada se suočavate sa nekim predmetom, vi merite, ajde da kažem, sve okolnosti njegove, pa onda gledate prosto i ko je čovek koji vam je klijent. U neku ruku možda bi se i moglo reći da jeste profesionalni izazov, ali mislim da je iznad svega toga u stvari najvažnije postaviti pravu odbranu i prosto se iskoristiti zakonom na način da to pravo na odbranu okrivljenog bude u najširem mogućem spektru, onom, dakle, koji je u njegovom interesu. Po mom ličnom mišljenju, kakvo god da je delo u odnosu na posledicu ili u odnosu na težinu zaprećene sankcije, mislim da je najvažnije odraditi profesionalno posao i prosto iznaći negde pravu meru stvari. Tako da možda i moglo bi se reći da što je teže delo da stvara veći izazov, ali nekada, znate, i u nekim, ajde da kažem uslovno rečeno, kod nekih lakših krivičnih dela vi imate vrlo interesantne dokazne postupke, vi imate vrlo interesantne dokaze koje izvodite, tako da ne mora nužno da znači da samo teška krivična dela, samo najstrožije zaprećene kazne iz krivičnog zakonodavstva predstavljaju izazov. Po meni je odbraniti nevinog čoveka najveći izazov koji jedan advokat može da ima pred sobom u krivičnom postupku. Za ljude
koji idu prvi put tamo, to izgleda kao, ne znam, svako ima verovatno svoju priču. Moja priča je bila nešto kao svemirski brod, ulaziš u nepoznato, znaš šta te čeka samo iz priča, nikad nisi to doživeo, prvi put je i ideš bukvalno u nepoznato, ne znaš šta te čeka. Nadaš se nečemu, nadaš se samo da ćeš ostati psihički jak, da ćeš ostati jak u mozgu, da ćeš izaći što pre i to ti je jedini cilj. Kad uđeš na tu kapiju, jedini cilj ti je da što pre pogledaš kapiju sa druge strane i što pre dođeš kući. Zatvorski život je jedna nova struktura, jedna nova dimenzija društva u kojima se sve vrlo slično dešava kao u međuljudskim odnosima van zatvora. Međutim, ne postoji ono što se zove zaštita. Znači, u realnom društvu imamo zaštitu zakona, države i svih socijalnih službi. Međutim, ovde je ljudska priroda prepuštena sama sebi. Znači, ljudi su prepušteni svojim impulsima prirodnim i kao da gledamo jednu primitivnu zajednicu u kojoj više ne postoji instrument država, nego postoji lični zakoni i svako je tu u izloženoj heteronomiji morala, pogleda na svet morala i pravde. Ulaziš u karantin, ne znaš gde si, ne znaš ko si, čekaju te ljudi, imaš sad, ako imaš sreće, neko te dočeka od tvojih drugara, prijatelja, ljudi koji te znaju, ako nemaš sreće, snađeš se sam i upadaš u tu sobu gde ima 20-ak ljudi koji su osuđeni na robiju od godinu i po dve pa do 20-30 godina. I sa njima si 24 sata u sobi i taj karantin nekih mesec dana. To je jedan od baš ovako kulturnih minih lekcija koje sam naučio u životu. Upoznaš ljude i shvatiš njihove životne priče. Neko to uradio što je morao, neko to uradio što je hteo. I onda samo čekaš taj dan kad ćeš da izađeš iz karantine i da vidiš gde ćeš da odeš. Da li ćeš da odeš u poluotvoreni deo ili u zatvoreni deo. A boravak u zatvoru svakako jeste trauma samim tim što je to mera koja podrazumeva oduzimanje slobode, sprečavanje normalnog toka života. Zakonodavac i društvo u celini, kao i prosto u svim istorijskim epohama kada je još počelo da se uvodi zatvorska kazna, išli su na to i računali na to da zatvor ne treba da bude nešto što je prijatno, lepo, što je lako izdrživo, nego upravo da bude propraćen traumatskim doživljavanjem takvog boravka, kako bi delovao preventivno i sprečavao u samom korenu ljudsko ponašanje koje inklinira ka tome da dođe do zatvora. Pa, pošto je prvo krivično delo i minimalna kazna, na osnovu procene vaspitača i bezbednosnih jedinica tamo u Nišu, odlazimo u poluotvoreni deo. Poluotvoreni deo za mene je delovao nešto čudno, jer uopšte nije bilo ono što sam mislio da je to dole kad se ode. Malo je drugačije, imate makar neku slobodu. I u stanju si da gledaš da možeš da se što pre zaposliš, da kreneš kao da radiš, jer ako kreneš da radiš, pre ćeš da odeš i kući, i na vikende, i da izađeš u grad, a i već ti šanse da dobiješ uslov. Kada se dođe u instituciju, pre svega kada se obavi razgovor sa psihologom, kada se odrade ti momenti koji se tiču preraspodele osuđenika, naravno na to svakako utiče i činjenica da li su ranije osuđivani, da li imaju postupke, za kakvo delo su osuđeni, kakva im je kazna izrečena, dakle u smislu, dakle negde se radi i procena ličnosti i procena bezbednosti tog lica i tako dalje. U tom smislu jako je važno za nekog ko može da dobije neki poluotvoreni paviljon, za nekog ko ima dobru saradnju sa vaspitačima u smislu da ima dobre ocene, dakle u smislu da ima pozitivna mišljenja i onda, dakle, kada traži uslovni otpust, da ima čemu da se nada. Naravno da je posao, onda kada mogu i hoće da rade, jako važan, pre svega važan je i sa tog sociološkog aspekta, važan je i sa aspekta prolaska i protoka vremena, a svakako i sa aspekta toga da jednostavno svojim radom, trudom, doprinosom on ukazuje da negde
ta resocijalizacija kojoj se teži, da ona negde ima neki svoj dostignuti obim koji raste i koji pretenduje da raste. U tom smislu svakako da su to sve dobre polazne osnove kod osuđenika kod kojih je to moguće. Poluotvorenom delu je malo drugačija atmosfera i sam taj odnos komandira prema osuđenicima. Jer uglavnom to su ljudi koji su ili pred istek kazne, pa im je omogućeno da dođu tu, znači koji su već prošli određeni deo izdržavanja kazne, ili ovi kojima je zatvorska prva kazna veoma mala. Tako da, što manje kontakta sa komandirima dole, mirnije ti glava. U principu oni, za sebe, što mogu da kažem, u dole u Nišu su se ponašali veoma korektno i prema nama, tako da gledaš samo da im ne upadneš u oči. Ni na koji način. Jer upasti nekom u oči dole baš nije toliko lepo. S jedne strane, mi imamo činjenicu da sam gubitak slobode je dovoljno velika kazna, znači dovoljno traumatičan, da bi sam po sebi već mogao da deluje podsticajno u smislu prevaspitavanja čoveka, usvajanja nekih drugih stavova kojima bi društvo u stvari želelo da se taj neko koji je osuđen nauči i da taj proces prevaspitavanja čoveka može praktično da prođe i bez tako velikih traumatskih uslova koje on doživljava u zatvoru, traumatskih događaja. Nebitni deo kad odeš i u bilo koji deo zatvora da imaš nekog da te sačeka dole, da ti objasni neke stvari, da te upozna sa pravilima i sa ljudima, jer od tvog samog ponašanja i načina na koji se predstaviš i postaviš dole, zavisi ti ostatak izdržavanja kazne. Meni je bila velika sreća što sam imao par drugara koji su me sačekali dole, koji su me, da kažem, uveli u celu tu priču i objasnili neke stvari. Svaki čovek kada ima fizičko i mentalno zdravlje i slobodu, to je negde prva baza svakome od nas da funkcioniše i živi ovaj život. Onog trenutka kada nekome prinudnim putem uzmete tu slobodu, stavite ga na izdržavanje kazne zatvora, već ste mu uzeli mnogo od te polazne osnove i od te njegove baze. U tom smislu, pored slobode, naravno da im nedostaju čitavi njihovi životi van zidina institucije. Bilo da su supruge, porodica, stil života, prijatelji, okruženje, navike. Dakle, vi imate najrazličitije ljude, najrazličitijih kalibara, dakle, najrazličitijih intelektualnih statusa, želja, potreba, očekivanja, viđenja, mišljenja, planova. U tom smislu, svima njima kao zajedničko nedostaje sloboda i negde, ajde kažem, porodica, prijatelji, a svakome od njih, kao pojedincima, nedostaje i još po nešto što je isključivo individualno vezano za te njihove živote pre izdržavanja kazne zatvora. To je najveći problem, jer imaš porodicu, prijatelje koje si ostavio tu, meni je konkretno majka bila bolesna i jedina nada koja te drži je tu je fiksni telefon koga možeš da koristiš preko dana, da se čuješ sa njima i da moliš Boga da će da te sačekaju svi živi i zdravi kad izađeš, da ti ne bude krivo, da si otišao na neko mesto, a da oni nisu tu kad se vratiš. Tako da, telefon čini jedno od najvećih dole povoljnosti kad možeš da se čuješ non stop, kad osjetiš neku potrebu sa nekim, da mu kažeš da ti fali, da ti nedostaje. Jer jednostavno ima dana kad ti je dole baš teško i kad bi mnogo volao da ih vidiš, ali nisi u mogućnosti ili u stanju. I onda sanjaš ili taj vikend ili taj godišnji odmor ili makar izlazak u grad da možeš da se vidiš sa tim ljudima, jer ne videti te ljude i te prijatelje ume dosta da izjeda čoveka. I veoma je teško ponekad. Ali kažem ti, kad uđeš u te izlaske i vikende, onda bukvalno dole ti se sve svodi na ta 3 do 4 dana kući i kad kreneš od kuće, kažeš je odo jedno mesec dana malo da odmorim pa ću da se vratim. Svako mora sam sebe da čuva i niko ne može da osjeća da je eventualno ako bude član neke grupe, koja pitanje kada će se formiti, kada će on doći u tu grupu, kada će ga prihvatiti neka neformalna grupa koja vlada u tom zatvoru. Kad te neko sačeka, onda obraćaš pažnju na
on te uputi na neko osnovna pravila, na način ponašanja, kako sve to funkcioniše, gde je šta. I mnogo ti je lakše da shvatiš sve te stvari ako imaš nekog da ti objasni, nego da dođeš kao da ono pao s Marsa i da ne znaš ni gde si ni šta si. Moja sreća je bila da sam imao drugare koji su me sačekali, uputili su me, dobio sam sobu krevet, 44 u sobi, milina. I onda krećeš, da kažem, tu pustolovinu koja će trajati, sve zavisi od tebe koliko. Oni iz 90-ih su vitezovi u odnosu na ove danas. Zašto? Zato što kod njih su postojala pravila. Dakle, znalo se u šta se ne dira se u porodicu, ne napada se neko kada je sa porodicom, svako ubistvo se izvršavalo što brže i nije se hvalilo. Danas se to radi drugačije, danas nema strpljenja, nema tolerancije, danas svi brzo pucaju i fizički i psihički, danas se ubistva dešavaju stihijski, dakle, ne zna se ko na koga puca, danas ljudi žele što više da jedni drugima nanesu zlo, danas se više muči nego nekada. Mislim da su to isto kompleksi i želja za dokazivanjem. Mnogi od njih imaju idole u tim pomenutim ljudima iz sveta kriminala iz 90-ih i onda žele da ih nadmaše na neki način. To su ljudi koje ne možete nadmašiti jer je vreme drugačije, metode su drugačije. Danas ne možete upasti naoružani u banku i opljačkati, otići i da vas niko ne otkrije. Potpuno su drugačije vremena i samim tim poređenje kriminala, dakle danas je mnogo brutalniji, danas se napadaju i deca, danas se napadaju i starije osobe, danas se ljudi napadaju za 50 evra i tako dalje. Toga nije bilo i takođe nije bilo pomirenja. To je danas nema pomirenja. Nekada je bilo pomirenja i znalo se ko se pozove ako treba posrednik. Tačno se znalo ko je posrednik da se izmire neki. Takođe, oni su imali neke svoje, da kažemo, sudove. Danas toga nema. Danas je svako sudija i svako egzekutor. Čak i oni koji su veliki kriminalci, oni su prilično nepopularni upravo zbog toga što te neformalne grupe pokušavaju da marginalizuju njihov značaj sa kojim su došli kao pompezno neki veliki prestupnici koji su možda dobili neku medijsku popularnost. Na taj način pokušavaju da ih devalviraju, da ih ponize, da ih povrede, da oni potpuno sav značaj sa kojim su oni možda prišli, misleći da će ga neko na neki način videti, ukoliko su bili popularni, pokušavaju da im to apsolutno oduzmu i veoma su nemilosredni prema njima. Onog trenutka kada mediji prate neki predmet, onda stvaraju taj pritisak. Stvaraju i pritisak javnosti, onda se mnogi učesnici u tom medijskom prostoru dolaze u poziciju da objektivno načinom na koji izveštavaju, načinom na koji plasiraju informacije, načinom na koji izveštavaju o nekim predmetima, krše osnovnu stvar, a to je pretpostavka nevinosti svakog osumnjičenog, okrivljenog i optuženog, dokle god ne postane osuđen pravosnažnom sudskom presudom. U tom smislu, mediji koliko imaju svojih dobrih strana u krivičnim postupcima, barem je to moje lično mišljenje, dakle i akteri u medijima čine da prosto se osim stvaranja pritiska javnosti, ima tu još jedan problem. To je što, znate, istraga po pravilu nije javna. Onda se zaista postavlja pitanje kako se dolazi uopšte do informacija iz istrage, kakve su to informacije, koji je kvalitet tih informacija, jesu li to poluinformacije, pa onda imate situacije da se na bazi poluinformacija formiraju nekakvi sudovi javnosti gde, ako imate priliku, sutra kada pogledate zvaničan tužilački spis ili sudski spis, vi shvatite da ono što je tamo zvanično i ono o čemu mediji izveštavaju, način na koji pojedini izveštavaju, su, kako bih vam rekla, na nivou zemlje i neba, dakle na toj udaljenosti.
U tom smislu, ja smatram da treba apelovati na medije da negde osnovnu stvar, a to je pretpostavka nevinosti, da tu stvar jednostavno nikada ne otuđuju tim svojim takvim izveštavanjem licima protiv kojih se vodi postupak. Imao sam advokata, naravno, pa pokušali smo koliko smo mogli, borili smo se 5 godina, ništa nismo uradili na kraju, dobio sam minimalnu kaznu 3 godine i to je to, jer kad priznaš sam delo i sve to, onda tu advokat i ne može mnogo da ti pomogne, ali jednostavno zbog same težine krivičnog dela dužan si da ga imaš i on je tu da ti pomogne koliko može i da proba da ti ili smanji kaznu ili obriše kaznu skroz. Tim situacijama nije baš ni advokatima mnogo lako, zato što znate, vi uvek imate čoveka naspram sebe, dakle, živu dušu koja je pogrešila možda jedno, možda dva puta, u tom smislu iskazala sklonost ka vršenju krivičnih dela, ali to i dalje ne znači da ga nužno tretirate na način da je on samo kriminalac. Ne, prosto svaki čovjek ima i svojih dobrih osobina. Ja lično mislim da je samo stvar toga kako život složi kockice i šta postane dominantno kod nekih ljudi. Ja premislim da su očekivanja ljudi koji su uhapšeni su mnogo veće nego mogućnosti advokata. To je neka igra mačke i miša i ja recimo kao onaj ko je pritvoren očekujem da me oslobodi, a on očekuje da mi ispriča neku priču. To je neko kao nadmudrivanje. U principu ima advokata koji ti obećavaju bajke, ali većina ti otprilike kaže tu gde si na zemlji i da mogu da probaju da ti makar skrate kaznu ili da ti kaznu naprave minimalno da bi te, eto, oslobodili i ti pomogli, makar toliko. Inače, postoje i advokati koji ti odmah kažu da ne mogu da ti pomognu, jednostavno sam si sebe zakupo, to ti je što ti je, evo ja ću budem tu pro forme radi i to ti je tako. To može da se zaključi samo na osnovu upoznavanja tih ljudi, odnosno tog mentaliteta, tog načina ponašanja koji vlada u zatvoru. Tamo niko nije kriv i svako ko je učinio nešto što je, ajde da kažemo, nečasno, ako postoji nešto časno u tom svetu, dakle, to je gradirano na način da postoji ono što je nečasno, na primer silovanje, ne znam, neko nasilje nad suprotnim polom i tako dalje. U svakom slučaju, većina tih ljudi, dakle, će tamo govoriti da su nevini. Niko nije kriv u zatvoru. Dakle, u zatvoru su samo nevini ljudi, a kada izađu na slobodu, oni nastavljaju da ponavljaju tu mantru. Većina njih, kada ih pitate zbog čega si priznao delo, ako si stvarno bio nevin, on je rekao pa da bih se nagodio, da bih dobio manju kaznu, zato što mi je zaprećeno da ću dobiti veliku kaznu ako ne priznam. Ja sam odlučio da priznam, iako nisam kriv, da bih što pre izašao iz zatvora. Dakle, nepoverenje u pravosudni sistem, a u isto vreme i da kažemo želja da se možda nešto zataška od onoga što su zaista uradili. Dosta njih u zatvoru se hvali nekim delima koje nisu počinili, a krije ono koje su zaista napravili. Samo da bi imali veći rejting tamo i da bi na toj lestvici bili na nekom višem položaju. Ima ljudi kojima je zatvor blizak, možda zbog porodične istorije, čiji su preci bili u zatvoru i koji se zatvora ne boje zbog toga što su ga tokom života normalizovali i što misle da je to nešto što isto može svakome da se desi i da nije tako strašno jer ima neki svoj modul koji njima nesvesno i odgovara. Nekome odgovara da bude u restriktivnoj sredini zbog toga što nije sposoban da sam sebe ograničava, da sam sebe obuzdava, da nema dovoljno jaku aparaturu i mehanizme kočenja, dezinhibicije. Tako da neko negde prosto nesvesno i teži da bude u samom zatvoru, što je potpuni apsurd. Zato pričamo o tome da bi bilo dobro mnogo bolje poznavanje psihologije pojedinca, ali to zaista zahteva mnogo više posvećivanja vremena
kako bi se te greške tokom razvoja ispravili. Kako bi se ukazalo, naravno svaki pojedinac može sam sebe da, da prepozna i da ispravi. Unutar zatvora bilo mi je samo krivo jedna stvar. Što dole, da kažeš, dosta ima, da kažeš, normalnih ljudi, ljudi koji su, ne mogu da kažem greškom dole, nisu oni greškom dole, ali su dole jer ih je jedna greška skupo koštala. I zbog tog jednog krivičnog dela, oni kada izađu iz zatvora mogu mnogo više da ispaštaju nego što je sama težina njihovog krivičnog dela. Iako je ovde sve napravljeno da to krivično delo za koje si napravio, snosiš kaznu i odležiš kaznu. Pa bilo bi valjda realno da se ta kazna koju si odležao dole potre, jer je to to što si ti napravio i da kada izađeš budeš slobodan i normalan čovjek i da možeš da razmišljaš normalno o budućnosti. A ne da te, a neću da kažem zakon i država, ali ne da te nešto tera ka tome da si odbačen i da te tera da se vratiš dole. Jer je mnogo veliki broj povratnika, to je najveći problem dole. Jer ovi ljudi koji padnu jedan put, oni nekako možda i mogu da, da se priviknu na život, da se naviknu, ali opet kad ideš i za posao, svi ti traže te potvrde, gledaju ti neke mrlje, da nemaš mrlju, da si čist, da ovo, da ono. I onda ti je mnogo teško da se zaposliš i samim tim već ti u glavi nagone neki da se vratiš na, na to što si pre radio i da se vratiš ponovo na izdržavanje kazne. Znaš već u startu da ti sledeća kazna mnogo veća, da nemaš šanse da budeš u poluotvorenom delu i sve znaš šta će da ti se desi, ali opet između dva zla biraš manje. Stara priča. Da firme ne zapošljavaju one koji su nekad bili u zatvoru, čini se polako vraća te ljude iza brave. I pored porodice koja im često daje maksimalnu podršku, ništa nije dovoljno da ih zadrži na slobodi jer naprave novo krivično delo za što slede više kazne. Kad su u pitanju lica koja su povratnici, kad je u pitanju izvršenje krivičnih dela, svakako iskustva sa njima pre svega zavise u mnogome od njih samih, zavise od toga kakve su kazne izdržavali, pa zavisi od toga gde su ih izdržavali, zavisi od njihovih karaktera, zavisi od toga kakva krivična dela su vršili, dakle šta je to što je praktično negde se dešavalo u njihovom životu. Ono što svakako jeste karakteristično u trenucima kada uđu u povrat, dakle kada imaju neko ponovno izvršenje dela ili ponovno hapšenje, naravno da kod većine njih je negde prvi osjećaj razočaranje, dakle taj nekakav trenutni krah koji osete zato što nisu uspeli, zato što znaju šta ih verovatno ponovo čeka, sva ta agonija postupka suđenja, neizvesnosti, dakle kako će se završiti taj postupak. Ako analiziramo strukturu ljudi koji su ponovo počinili krivična dela, možemo shvatiti da se među njima nalazi dosta ljudi koji su bolesni i to su najčešće alkoholičari, narkomani, znači ljudi koji pate možda od adikcije. Adikcija je nešto što se jako dugo ili nikako leči, nažalost. Tako da, kada razmišljamo o razlozima zašto se neko vratio, zašto neko ponovo činio krivična dela, moramo to da na više nivoa postavimo. Znači, jedno je lični razlog, da li je neko uspeo da napravi zaista jednu transformaciju svog moralnog sistema, vrednosti, svojih nekih loših osobina, da negde ukroti svoje impulse, da dobije bolju kontrolu impulsa, manje izlive besa. Znači, to je nešto što neko mogao na ličnom planu da proradi. Međutim, šta je ono što nije urađeno na planu društvene zajednice? Prva stvar je to da osobe kad se vrate sa odsluženja kazne ostaju goli pred činjenicom da je njihova egzistencija potpuno pod znakom pitanja da li će imati šta da jedu, da li će imati gde da se zaposle, da li će imati krov nad glavom, da li će moći da izdržavaju porodicu, kako će ih prihvatiti i njihova porodica, i rodbina, i prijatelji. Znači, niz pitanja koja su sva prilično pesimistična, u startu ih čeka na povratku. Znači, pitanja koje se pred njima otvaraju su toliko teška
i kompleksna da većina od njih ne uspeva da na njih odgovori kako treba, ne uspeva da se prilagodi, jer to je jedan poseban proces adaptacije, ne uspeva da se prilagodi na te nove uslove, jer je on sada nova osoba, ali u staroj sredini. I često se povezuju sa starim društvom koje je često generator tih novih krivičnih dela. Znači, to je jedan od razloga. Druga stvar je što oni u sebi nemaju dovoljno snage da ponovo prođu kroz sve te kompleksne procese i to što se oni u zatvorskoj sredini, što je najveći apsurd, osjećaju komotnije nego u sredini u kojoj treba da krene novi način integracije. Znači, nova ličnost koja se sada integriše u sistem koji su nekada napustili. Teška je priča sa povratnicima. Šta je ono što jedan deo povratnika tera na povrat? Dakle, da sada ne pričamo o negde ljudima koji imaju to prosto rečeno u krvi i jednostavno su skloni vršenju krivičnih dela. Imate ljude koji, on kada izađe sa izdržavanja kazne zatvora, zavisi da li ima porodicu, da li je prihvaćen u toj porodici, da li ta porodica njega može da prihvati sa svim onim što je on, pa i sa činjenicom da je izdržao kaznu zatvora. Da li ima posao, da li ga taj posao čeka, kakve su mu sve životne prilike koje njega čekaju kada izađe sa izdržavanja kazne zatvora. U tom smislu, ljudi koji imaju porodice koje čeka nekakav posao imaju dobre šanse da ne uđu u povrate. Kad su u pitanju povratnici druge vrste, kada izađu sa izdržavanja kazne zatvora, pre svega danas vam je osnovna pretpostavka da biste negde radili da donesete uverenje iz kaznene evidencije koje će glasiti da osoba nije osuđivana, pa da donese uverenje da se protiv osobe ne vode nikakvi postupci. Dakle, lice koje izađe sa izdržavanja kazne zatvora ne može da da uverenje da nije osuđivano. Automatski tomu je u startu veliki kamen spoticanja za najveći broj poslova. Dakle, poslodavci jednostavno, što iz straha, što iz vrste posla i tako dalje, ne prihvataju takva lica kao zaposlene. Onda kada nemate posao, ako nemate ni porodicu, ako niste prihvaćeni, ako nemate ni za šta da se uhvatite, što bi vam negde dalo neka nova krila da živite nekim normalnim životom, tada ljudi neretko, ajde da kažem, pokleknu i uđu u taj povrat koji ih iznova vraća postupcima i iznova ih vraća izdržavanjima kazne zatvora i tako im prolazi život na jedan, pa moglo bi se reći, vrlo tužan način. Pojedinci se u zatvor vraćaju više puta, jer tu su, kažu, sigurni. Bukvalno od dvostrukih, trostrukih do šestostrukih povratnika je bilo. Jer jednostavno, ljudi dođu i kažu, jednostavno, izašao sam sa robije prvi put, drugi, prvi put, niko mi nije hteo prihvatiti, nisam imao posao, šta ću, vratio sam se na staro, naravno, sačekali su me, pa tako opet u krug, treći put, četvrti put, već posle trećeg, četvrtog puta kad izađe, on vidi i sam shvati da nema nikakvu perspektivu napolju. Nekim je čak više odgovaralo da budu unutra, ili mi je odgovarao taj svet, taj život, jer im je bilo, da kažem, više normalno to nego život na slobodi, ne mogu da se snađu na slobodi. Nemaš, imaš ljudi koji odbaci porodice, koji odbaci familija, koji odbaci bračni drug. I onda jednostavno čovjek gleda samo u interesu mu je da, eto, da čim izađe da se vrati. Jer nema perspektivu na slobodi. A ovamo su mu drugovi, prijatelji, ima ime, ima godine staža, da kažemo, na robiji i to. Resocijalizacija u pravom smislu reči je, kako kažu, za sada mrtvo slovo na papiru. Prvo što smo mi u takvom društvenom trenutku kada je svima teško da se iz normalnog života i normalno funkcionisanje nekako nađu u blagodetnom stanju, ali ovim ljudima je to posebno teško, tako da resocijalizacija zavisi od nivoa podrške koje se njima pruži. Oni jesu dosta u zatvoru naučili i promenili kod sebe i možemo očekivati da je taj rad bio izuzetno na visokom nivou stručan i da je zaista njih učinio potencijalno dobrim i
ljudima koji se mogu uklopiti i nastaviti normalan društveni život. Međutim, taj potencijal treba realizovati. Da bi se realizovao, mora da postoji više alternativa u samom društvu koje bi oni mogli da iskoriste. Znači, da bude drugačija politika zapošljavanja, mada postoje sad neki pokušaj, međutim, uvek imamo poslodavce koji se libe da zaposle nekoga koje bio na izdržavanju kazne. Znači, veliko nepoverenje, velika je stigma da bi se to zvalo resocijalizacijom, mora se raditi i na tim otporima samog društvenog sistema da takve ljude integriše i da vrati na poziciju koja im je pripadala nekim ljudskim pravom, da ima elementarne ljudske slobode, da ima pravo na porodicu, na posao, na rad i na sve ono što pripada normalnom čoveku. Znači, praktično, ako je neko bio žrtva nekih svojih loših okolnosti, negde je nepravedno da mu se više nikada ne pruži mogućnost da počne da radi. Nijedan čovek koji je izašao iz zatvora nije u ovom društvu prihvaćen na način kao da nije bio u zatvoru. Svakog to obeležava za ceo život. To je bilo i ranije tako. Međutim, nekada je moglo i da se sakrije da je neko bio u zatvoru, da se taj neko čak i zaposli u nekoj firmi bez potrebe da priloži onaj dokaz da nije osuđivan i tako dalje. Danas je to nemoguće. A ta stigma prati ljude celog života. To su ljudi koji su mahom odbačeni iz sredina. Od svojih porodica su mnogi doživeli nepravdu, oni koji nisu počinili delo. Mnogi su od njih takođe i osuđeni, da kažemo, i pre nego što su ga izvršili, pa je sud maltene samo potvrdio osudu koja je već izrečena u javnosti, u medijima i tako dalje. Iz toga imamo višestruke povratnike. Moramo se zapitati kakve su nam kazne, ali kakav nam je taj program resocijalizacije. Ja ne znam da li taj program postoji, sigurno da postoji formalno, ali mislim da se ne primenjuje na adekvatan način ili da možda taj sam program nije dobar, u to se ne razumem, ali mislim da procena tih povratnika nam govori da nešto ne štima. Dakle, još jednom, to su odbačeni ljudi, to su ljudi koji u zatvoru ništa ne nauče. Mnogi čak i pokažu određenu dozu kajanja kad izađu, pokušaju da nađu neki novi život, ali im to ne pođe za ruku. Cilj jeste da se kroz tu izdržanu kaznu zatvora postigne što viši nivo resocijalizacije. Ako mi imamo povratnike u većem obimu, onda je zbilja logičan zaključak da u stvari ta kazna zatvora i da i sama specijalna prevencija i generalna prevencija, dakle izdržana kazna zatvora, da oni nisu učinili u stvari ono što je se očekivalo i da lice dalje, ajde da kažem na izvestan način, spreče da vrši buduća krivična dela. Oni koji se nalaze na odsluženju kazne imaju neke sličnosti, imaju naravno više različitosti jer svaka je osoba došla tu i naročito zbog jednog teškog niza životnih okolnosti. Ali ono što sve karakteriše i čini u stvari prestupnicima je odnos prema svojim sopstvenim impulsima. Znači, postoji, svako kaže za sebe od svih prestupnika da ima nizak frustracioni prag tolerancije, kako kažu, kratak fitilj. Na to se svi žale i smatraju da to ne mogu da promene, da je to zaista za njih nemoguće, da oni su takvi i kao takvi treba da ih prihvatimo. Naravno, to se stiče i učenjem. A znači, ono što pokazuje kroz ponašanje kao zajedničko je, znači, nizak frustracioni prag, diskontrola impulsa, ruptus i besa, visok intenzitet afekta, afekat koji dugo traje, koji se ne smiruje u toku nekog dužeg vremenskog perioda. Znači, to je u stvari, to su aspekti ponašanja koje možemo primetiti kao zajedničke i koji pokazuju na više neko stanje afekta u koji neko pada i na njegov kapacitet za kočenje, znači kapacitet nervnog sistema za inhibiciju. E, to je sad ono što je povezano sa sposobnošću korteksa da vrši inhibiciju. Da bi neko imao
mozak koji može da ga sputa, da ga zaustavi u takvom činjenju nedela, mora da bude, znači, izgrađen kao ličnost. E, to je ono što se stiče tokom života, od najranijeg uzrasta, najpre učenjem, znači, moramo da se pozovemo i na intelektualni kapacitet i nadogradnjom, na intelektualni kapacitet svih onih materija koje tokom života možemo da upijemo, dolazimo do jednog mentalnog aparata koji je sposoban da sam sebe reguliše, koji može sebe da zaustavi i prilikom visokih emocionalnih, intenzivnih izleta. Osnovno što je u stvari potrebno da bi se mogao preživeti zatvor jeste negde adaptacija na sve novonastale okolnosti, jer te novonastale okolnosti su vrlo mnogobrojne. Podela uloga u sobi se razlikuje od prolaza, to jest karantina, do samog boravka u sobi u kojoj si. Sad imaš sobe da ima manji broj ljudi, tu je nekako malo i lakše za život i za funkcionisanje i sve, ali u principu u svakoj sobi postoji neka hijerarhija i ona se poštuje. Uglavnom se poštuje da li je to po stažu, da li je to po imenu osobe koja je u toj sobi, da li je to po kvalitetu te osobe, po nečemu, ali uvijek se neko izdvaja u sobi. I da kažem, meni to bilo korisno da vidiš da postoji to, da znaš da nema neke anarhije tu. Jer jednostavno kad je anarhija, onda su tu i problemi i sve, svašta može da se desi. A kad se zna ko šta radi i kako sve to normalno funkcioniše, mnogo je mirnije, jer onda znaš opušteno kad dođeš da odmoriš u tu sobu, da si došao da odmoriš, kad dođeš da spavaš, došao si da prespavaš samo i ideš dalje. I to sve tako funkcioniše. Što je normalnija soba, normalnije ti prođe i vreme, a i sama psiha ti je mnogo jača ako si u normalnoj sobi nego ako si u sobi gde su problemi. Dakle, vama neko u potpunosti uređuje način života, način rada, da li ćete raditi, da li nećete raditi, gde ćete spavati. Apsolutno sve što se dešava unutra je u potpunosti uređeno. U tom smislu, postoje ljudi koji se lakše ili teže adaptiraju na sva ta pravila. Opet se vraćam i na pravila formalna i, dakle, pravila neformalnih samih zajednica unutar zatvora. Imamo, naravno, neformalne grupe kojih u svakom kolektivnom smeštaju ima, posebno u zatvoru. Oni dobijaju jako čvrste strukture. Oni su neko ko upravlja praktično životom. Pa da ne veruješ, ali od tih 44 ljudi koji su bili u sobi, to je neverovatno. Znači, mir, tišina, higijena na nivou, to se veoma poštuje dole, poštuje se hijerarhija. Znači, zna se ko je ko u sobi. Znaš šta smeš da radiš, znaš šta ne smeš da radiš. Uglavnom su tu bili ljudi koji su, kažem ti, malo pred iste kazne i oni su uglavnom sve znali šta, kako, i bile mnogo opuštena varijanta, jer nemaš ti mnogo vremena da budeš u sobi. Još pogotovo ako kreneš da radiš, onda ti se sve svodi na popodnevni odmor i spavanje. Ovo je slobodno vreme iskoristiš ili za teretanu, ili za šetnju, ili za sport, ili gledanje televizora, šta već. U principu je samo bilo da naučiš da u vreme odmora ne smeš da praviš probleme, i to je to. Postoje i ljudi koji negde u domenu te adaptacije na novo nastale okolnosti, na činjenicu da su zatvoreni, nekako imaju taj nekakav beg od realnosti kroz ideju da oni možda i mogu da počnu da prave plan kako bi oni mogli da izađu iz te ustanove bekstvom, redovnim putem i tako dalje. Naravno, najveći broj njih nikada i ne pokuša, ali u stvari taj plan razrađuje od trenutka kada stupi u ustanovu do trenutka kada iz nje ne izađe. Kad su u pitanju ljudi koji su na višedecenijskim izdržavanjima kazni zatvora, mislim da se kod njih baš i ne dešavaju ti planovi, jer negde mislim da su najčešće suočeni sa svim posledicama, dakle, presude povodom koje i jesu na izdržavanju. Svakako da postoje neke kategorije zatvorenika koji imaju više
traumatski doživljaj i sami su poprilično izloženi besomučnoj agresiji zatvorenika, naročito oni koji su pedofili, koji su silovatelji. U svakom zatvoru oni doživljavaju najstrašnije moguće kazne. Mislim da dosta ljudi koji su počinili najteža krivična dela možda u tom trenutku nisu ni znali da ih čine. Ne možda, nego verujem da velika većina nije bila svesna šta radi. To ne znači da nisu krivi, ali to znači da imaju pravo na pokajanje. Ako ga pokažu, ako iskažu iskreno žaljenje zbog toga što su uradili, ako naprave određenu distancu u odnosu na taj život, ako pokažu pijetet prema porodici, prema žrtvi, onda bi trebalo ipak dati im priliku. Ko smo mi da im sudimo? Ima one gore koji će svakome da sudi i zato mislim da tim ljudima treba dati šansu da kažu ono što imaju, ukoliko žele da kažu. Ima oni koji ne žele da pričaju, a nisu krivi. Najpoznatiji od njih svakako je čovek iz pesme Riblje čorbe, Žika Živac. Čovek koji je odbio, dakle, da optuži ono ko je stvarno bio kriv, a svi znamo ko je stvarno bio kriv i ko je zbog toga robijao, a nikada nije izašao u javnost i rekao ja sam to uradio da bi prikrio onog najpoznatijeg koji je ubijen pre 20. godina. Kod njih adaptacija ide nekako i brže i u tom smislu verovatno, naročito u okolnostima kada su potrošeni svi pravni lekovi iz polja, dakle, kada nema više nade ni u žalbu, ni u vanredna pravna sredstva, mislim da njihova adaptacija u tom trenutku ide brzo, zato što negde imaju svojevrsno mirenje sa poretkom situacijom i onim u čemu treba da žive. Ja i zbog malo zdravlja svog, koje je inače tad bilo narušeno, nisam mogao da radim te jake poslove, a ponudili su mi posao održavanja kompletnog parka u KPZ-u, takozvani baštovan. I cilj ti je jednostavno da prihvatiš bilo koji posao, jer kad prihvatiš bilo koji posao, vreme ti brže prođe. I to sam gledao na nešto kao da bi se što pre umorio, da bi posle imao razlog da dođem da odmaram i da ti prođe dan. Neverovatno je ali da za taj posao, recimo, imaš i godišnji odmor, što ti mnogo znači kad trebaš da dođeš kući. Imaš neku platu, možeš da se snađeš, znači imaš da preživiš koliko toliko na kantini i taj posao ti jednostavno, sam kao posao na slobodi, gledaš ga kao da si na slobodi, daje ti neku snagu da u glavi prekvitaš da nije sve tako crno, da jednostavno, eto, uz taj posao vreme ti brže prođe, misli ti nisu vezane za sve to, nego za neka lepša, bolja vremena i za nadu kad ćeš to prije da dođeš kući. Tako da posao kao posao uopšte nije težak. Radio sam ga godinu i po dana i mogu ti reći da mi je mnogo značilo to dole psihički. Prihvatanje istine je jedan težak i bolan proces. Ljudi koji su učinili krivična dela često nisu bili ili informisani ili nisu bili svesni ili nisu prihvatali da to što čine je nešto što bi njih moglo da košta života, da dovede do zatvora, da budu ubijeni. Prosto proces i percipiranja dugotrajnog, ali i ugradnje percepcije u inteligenciju njihovu je negde tu zakazao. Znači, ljudi se najčešće rukovode sopstvenom unutrašnjom projekcijom stvarnosti i ne rade na tome, ali to se najviše radi kroz jedno pravilno obrazovanje i kroz jedno dobro sistemsko kontinuirano praćenje samog pojedinca, što ovde kod nas niti u bilo kom društvu u svetu nije toliko zaživelo, jer traži mnogo više pažnje, mnogo više posvećivanja vremena, novca i kadrova, ali bi bilo izuzetno dobro pratiti individualno sazrevanje svakoga i ukazivati mu na greške koje pravi u sopstvenoj percepciji, u interpretaciji realnosti. Pa ovo je 21. vek, ludo vreme, neko novo vreme, novo breme. Kako ti objasnim, najprostijim rečima nekim, ali ti ljudi
ta deca u stvari, oni ne gledaju našim očima i mi smo bili deca pa smo gledali svojim očima i uvek je bilo, evi matorci, pustite me to u vaše vreme, šta mi ti pričaš, ja sam najpametniji, ja sve znam. Ali sama situacija u kojoj sad kad neko od tih mladih momaka vidi da neko vozi recimo Porschea, a da njegov komši ili neko radi za minimalac od 30.000 dinara i da njemu život zavisi od minimalca, on jednostavno kaže, pa nisam lud da živim od 30.000 dinara, to mi dve večeri grad. I onda ga povuče ga para, povuče ga para, povuče ga slava, povuče ga devojke, povuče ga neki normalan, da kažem, život kojim je on mislio da treba da živi, jer on nije čovjek koji može mesečno preživi sa 30, 40, 50.000 dinara, nego čovjek koji misli da treba da zasluži više. I to te tera jednostavno, ta žeć ka novcu, ka nekom lagodnijem životu, te tera u stvari na to krivično delo. I 90% ljudi kaže, ma neće mene da uhvate, neću ja da padnem, nema šanse, ja ću to da radim malo pa ću da stanem, eto čisto da napravim sebi za to, to, to i to. I jednostavno povučete, ne možeš protiv toga. Ali to je trenutno i neko stvarno i prođe sa tim, izvuče se, ali dosta ljudi se nažalost ne izvuče. Biti kriminalac tada je bilo nešto što oni sami nisu voleli da priznaju. Vi ako pogledate neki od dokumentaraca iz tog perioda, vidjet ćete da ni jedan od njih nije rekao ja sam kriminalac, ja dilujem drogu, ja ubijam, ja otimam, pljačkam i tako dalje. Svi su oni samo govorili da žive brzo, da se dobro snalaze i da ne daju na sebe. Nijedan od njih nije rekao ja sam kriminalac, ja sam ovo uradio i tako dalje. To govori o tome dakle, da su ti ljudi znali manje više šta rade, ali cilj im je opravdavao sredstvo. Ovi danas, pa većina njih, ako ih možemo i tako nazvati, se hvali time. Iz prostog razloga što opet pokušavaju sebi tako da podignu ego, da na taj način pokažu da oni nešto vrede. Ako neko dođe i kaže ti, ej, ja sam kriminalac, svaka reakcija danas u odnosu na nekada bila bi kao, pa šta, nekada bi to bilo drugačije. Nekada se govorilo, ej, pazi, on je kriminalac. A društvo bi reklo, stvarno nikad ne bih rekao. A danas on bukvalno ili ona ti se unosi u lice i kaže, ej, služaj, ja sam kriminalac, ja sam uradio to i to. Ipak i to je samo jedna sekvenca. Druga sekvenca razlike jeste u tome o kojim se količinama radi. Dakle, da li je to droga, da li je to pljačka, da li je to trgovina ljudima, otmice i tako dalje, pa i ubistva. Nekada se to radilo mnogo masovnije. Nekada se to radilo na način da faktički oni koji to izvrše kratko i bez nekih, kažemo, velikih priča da to urade. Zato mi imamo toliko tih nerešenih ubistva. Nije samo država razlog. Ja krivim državu za 90-te. Dakle, 90% tih ubistava se i dalje formalno vodi kao da su nerazjašnjena, a ulica zna. Ulica dobro zna svako ubistvo iz 90-ih. Ko je počinilac, ko je eventualni nalogodavac i zašto se ubistvo desilo. Danas je to drugačije. Danas se ubistva dešavaju na način dakle, da se ne govori neki pravi razlog, nego neko nekog je krivo pogledao. Neko je prišao nečijoj devojci, neko se pogrešno parkirao, neko je ušao, ne znam, u separe gde nije trebalo da uđe i tako dalje. Neko je jednostavno samo pod uticajem droge ili alkohola ili jednog i drugog poludeo i napravio haos. Ako hoćeš da živiš neki normalan život, bez stresa, bez problema, treba se skloniti svih ovih stvari, ali masa ljudi neće to ni da posluša jer jednostavno želja za nekim lagodnim, lepšim životom, automobilima, uglavnom će prevagnuti na tu stranu i oni će pokušati da pređu tu liniju i da pređu na tu, da kažemo,
tamnu stranu. I sve to na njima, znači, svako živi svoj život, svako je odgovoran za sebe i za svoj život. I ako misli da je to pametno, neka krene da se bavi tim stvarima, ali kad dođe u neke malo ove godine, shvatit će da to baš i nije toliko pametno, jer retko ko je prešao taj ceo put, a da nije završio makar jedan put iza rešetaka. To je ono što će ga dovesti do životnih problema i do, konačno, pada iskliznuća iz zakona i teških životnih okolnosti u zatvoru. U nameri da se što više održe na dobroj poziciji u zatvoru, robijaši se trude da ne provociraju dugogodišnje osuđenike. Žele da im budu na usluzi, pre svega iz razloga da ne budu maltretirani. Sam zatvor kao zatvor ima svoja pravila i to se zna. Znači, to uglavnom važi za zatvoreni deo, pošto je otvoreni deo, svako može da radi ono što hoće i više ne znaš ko cinkari jer su slobodni i mogu da odu kod komandira kad god hoće. Uglavnom svodilo se na to da niko ne prođe dobro. Ali zbog samog sistema u kome smo bili, znači samo trećem paviljonu, pričam ti o trećem paviljonu, u zatvorenom delu je to mnogo drugačije rešeno i mnogo konkretnije. U trećem paviljonu su, recimo, blage kazne bile za te ljude. Jer samim tim, kako da ti objasnim, nisi 100% siguran ko je. Ti znaš da je neko nešto radio ili na slobodi, ili unutra, dok je bio u zatvorenom delu. U otvorenom delu imaš 200-300 ljudi na gomili i ne možeš nikad da dokažeš neke stvari, jer kažem ti, otvoren je deo i onda sa komandirima uđu da se prijave kao na posao, da se odjave sa posla, ne čuješ ga, vrata su zatvorena, ne možeš da kažeš da je on. I što kažemo, dole jedno vreme u Nišu, svi su bili u stvari pokretne kamere. I svako je mogao da kaže nešto, a ti sad budi pametan da vidiš da li je on ili nije on, jer nije lako baš kazniti nekoga da nisi 100% siguran. Mada niko ih ne voli, oni izbjegavaju ih, niko neće da priča sa njima, ostavi ih same za stolom, to ti je jedno od najvećih poniženja kad sediš sam za stolom ili kad nemaš mesta za stolom. I onda te ostave tako samog i svi te gledaju, samo mažu te, pljuju te. Obeležen si, markiran, nije to prijatno za čoveka. Staro pravilo važi u zatvoru. Što veći kriminalac, to veći cinkaroš. To nam je rekao jedan upravnik zatvora i to nam je rekao jedan od bivših osuđenika. Dakle, oni koji su najzaštićeniji, navodno zato što su najmoćniji, u stvari najviše sarađuju sa upravom i najviše informacija o tome šta se dešava u zatvoru i među osuđenicima se dobija upravo takvih ljudi. Dakle, te ljude ipak niko ne sme da dira, zato što oni igraju duplu igru. Ovamo su najžešći, najopasniji, tako dalje, strah i trepet su za ostale osuđenike, jer su jaki na polju, a s druge strane, uprava igra istu igru sa njima, da oni što više toga drukaju. Jer njima mnogi prilaze, žele da sarađuju sa njima, dakle, tih osuđenika, nude im svoju pomoć, kada izađu, otvaraju im se lako. Sve u želji da bi sebe nekako podigli i onda dođu u situaciju da sebe odaju, a ta informacija onda stigne do onog do koga bi oni poslednjih želeli da ona stigne. Tako da, cinkaroše iz prostog razloga ne može niko da voli, zato što oni prenose neke stvari koje osuđenici nisu rekli na suđenju. Neke stvari koje bi osuđenike mogle da dovedu u nezgodan položaj u odnosu na druge osuđenike, u odnosu na upravu, kada se govori o uslovima u zatvoru, kada se govori o čuvarima, kada se govori o državi, o službama, o policiji i tako dalje. Naravno da nisu voljeni. Naravno da će biti, da kažemo, na najgorem glasu od svih. O torturama u zatvoru retko se priča, pa čak robijaši to žele i da sakriju, da se ne širi njihova bruka i maltretiranje od strane ostalih zatvorenika. U zatvoru se dešavaju zaista monstruozne stvari i zatvor je kao takav i koncipiran i prosto poznat i kroz filmove i kroz emisije, TV, sve medije, da je to jedno najgore mesto na koje čovek može da dođe.
zbog toga ljudi nekada ne žele ni da se sećaju svega toga. Znači, ima više razloga zbog čega se ne priča o tim neprijatnim doživljajima. Prvo, zbog toga što su to toliko teška i traumatska sećanja da ih je zaista teško i evocirati i dovode do sekundarne traumatizacije ukoliko se više puta pričaju negde na istim mestima. Prosto čovek ne može više emocionalno da prolazi kroz sva ta bolna iskustva. Drugi razlog je zbog toga što se oni plaše da tako nešto pričaju javno, jer je prisutan strah od odmazde. Ukoliko pričaju nešto loše o svojim kolegama, odnosno onima sa kojima su deli zatvorske ćelije, plaše se da bi možda došlo do nekog revanšizma. Isto tako znamo da je cinkarenje, kako kažu popularno u zatvoru, ili drukanje, najnepoželjniji oblik ponašanja u tom kolektivu i da se on drastično sankcioniše. Znači, u prvom redu će stradati od samih zatvorenika upravo oni koji se time bave. Znači, to je nešto što se tamo ne prašta i svako ko se bavi cinkarenjem bude redovno pretučen, što je zaista znači, najgori oblik koji može sebi da dozvoli. Zbog toga se ljudi, pretpostavljam, i plaše da to kasnije pričaju. Pa pazi, nema straha, nije to sad strah da se plašimo, jer tu si došao si gde si, znači mora bude spreman na sve, od trenutka da te igrom slučaja neko napadne ni krivog ni dužnog, do trenutka da te neko napadne krivog i dužnog. Ali samim tim, ti što ne znaš nekog drugog, ne znači da znaš njegove sposobnosti i na što je on spreman. Znači to je više neki respekt i izbjegavanje sukoba, dok ne dođeš baš do granice gde je sukob neizbežan i gde mora. E, tu već postoji, ali ne strah. Tu već postoje neke stvari gde ljudi idu preko svega da bi stigli do tog cilja koji njim u glavi, ali to samo oni znaju. Strah kao strah dole ne postoji, dole samo iščekivanje i neizvesnost. Šta će biti sutra, šta će biti danas i da li ću da preživim do kraja izdržavanja kazne ili ne. Kada govorimo o zlostavljanju u zatvorima, moramo imati u vidu ipak da su druga vremena i da je sada mnogo lakše da se neko oglasi ko je nešto tako preživeo. I više očiju je uprto ka uslovima u kojima su osuđenici. Tako da ja iskreno u neko sistemsko zlostavljanje u zatvorima ne verujem. I sami osuđenici govore, oni koji imaju taj staž poduži u zatvorima, da su se vremena promenila, da tog zlostavljanja više nema, da sa stražom imaju korektan odnos, ajde kažemo korektan u smislu profesionalan. Naravno, siguran sam da postoji neke mere koje se primenjuju na one koji ne poštuju pravila, koji napadnu stražu, koji ne poštuju tu hijerarhiju koja je tamo uspostavljena. Mislim da tako neke stvari jednostavno u zatvorima ne mogu da se iskorene, ali s druge strane, ti ljudi koji pričaju da su zlostavljani, mislim da bi trebalo da povedu sporove, jer mnogi su i dobijali te sporove. Ne znam, nisam ovde na strani države, po znacima navoda države, odnosno uprave, zatvora, straže i tako dalje, ali ja lično smatram da u zatvorima postoje bolji uslovi kada je ta vrsta, da kažemo, tog nekog zlostavljanja u pitanju nego što je to nekada bilo. Pritom, ne mora se uvek ograničiti samo na fizičko. Postoji i ono drugo, psihičko zlostavljanje i tako dalje. Mislim da su i to stvari koje nisu u meri u kojoj su nekada bile, ali daleko od toga da je to iskorenjeno. To se ne može iskoreniti ni u jednoj državi na svetu, pa kako bi i u Srbiji. A toga uvek ima, ali to zavisi od tebe, kako si osoba i kako se postaviš prema drugim ljudima. Svako je tamo već posle određenog vremena klasifikovan kao, da kažem, ispravan, neispravan, dobar, loš čovek. I u principu, ako si čovek koji ima neku zdravu, normalnu priču, nisi nikom interesna sfera, ne cinkariš, nema razlog da ti bilo šta podmetno. Naravno, dešavalo se i to, da, ali ti uglavnom razmišljaš da ti nisi taj, da tebi to neće da se desi, ali uhvatiš sebe neki put kad dođeš,
pa pred brojanje ili tako nešto pogledaš ispod jastuka da nema nešto, ti neko nešto nije stavio u krevet, pogledaš, pošto si tu komplet, sve stvari su ti tu, znači pogledaš neki put, eto, jednostavno po stvarima da nije nešto što nije tvoje i zbog čega ne bi mogao da snosiš neku posledicu. Jer ipak nije malo trećinu kazne ako ti je prvo krivično delo ublažiti i vratiti se kući godinu dana ranije. Traume u zatvoru su zaista brutalne. Koliko znamo, to su često i silovanja, to su zlostavljanja raznim metlama, šipkama, svakakvim arsenalom, da kažemo, alatki kojima se oni nekako, koji se domognu. A nekada dođemo u situaciju da čujemo i da su noževi došli do njih, da na neki način dolaze i preko nekih zaposlenih ili ko zna kojim putevima, putem poseta. Tako da i to je veliki problem. A na kraju krajeva imamo velike razlike i među samim zatvorskim ustanovama. Znači, kad pominjemo kako je u Nišu, kako je u Sremskoj Mitrovici, kako je u Valjevu, to su poprilično različiti doživljaji onih koji su izašli i kako nam oni to prenose. Tu su u igri i pominjani, koliko sam ja ovako upućena, te zatvorski čuvari, te zatvorenici koji su se domogli nekih drugih veza koji im pomažu. Unošenje telefona koje je apsolutno kažnjivo, nedozvoljeno. Imamo priče, baš u ovoj vašoj emisiji je bilo puno ljudi koji su otvoreno pričali o tome kako su iz zatvora obavljali telefonske pozive, kako su vodili čak i svoj biznis preko telefona. Naravno, sve to ide uz veliku korupciju i uz neke posebne sad odnose sa onima koji su tu zaposleni, a što je zaista nedopustivo, što ne možemo da smatramo da je onda čovek u ravnopravnoj poziciji kao i svi drugi zatvorenici. Ko je mnogo zatvoren, njemu telefon znači sve. Svodi mu se na bukvalno još jedan život u tom zatvorenom životu. I otvara mu mogućnost da bude u kontaktu sa ljudima, sa prijateljima i sve to. A sad, opet, kažem, kad imaš i fiksni telefon pored toga gde smo mi bili, nije ti to toliko potrebno koliki je rizik. Mislim, zavisi kako gledaš. Ali za ljude koji imaju veliki broj prijatelja i koji su navikli već na svoju, recimo, decu i sve to, njima mnogo znači da unesu mobilni telefon, da mogu da vide, recimo, sliku deteta. To ih smiruje, to ih čini malo jačim dole i ljudi naviknu jednostavno da žive tako i to je to. Naravno da je kod njih negde prisutna niska samosvest o tome šta su posledice. Znači, da li su neinformisani ili možda negde i sami teže tome. Ako ti pronađu mobilni telefon dole, opet te zatvaraju. Ako odeš u grad ili vratiš se s vikenda pijan, i to je razlog za vraćanje u zatvoreni deo. Tako da postoje neka pravila i sad ti imaš opciju da se pridržavaš pravila i da gledaš da što pre izađeš ili da jednostavno furaš neki svoj fazon i da te briga za to da li ćeš biti zatvoren ponovo ili nećeš. Ali uglavnom ljudi poštuju i gledaju da se dokopaju slobode što pre. Porodica se trudi oko svojih najbližih u zatvoru do iznemoglosti, ali život na robiji često je skuplji od onog na slobodi. Treba izdržati to sve. A porodica je ključni faktor za održanje mentalnog zdravlja svakog zatvorenika. Ono za čim najviše pate su upravo osobe za koje su emotivno vezani, a to su bračni partneri i deca. I zbog toga se i dozvoljava da oni često njih i posećuju, češće nego bilo ko drugi. Naravno, da je ljubav koju oni osjećaju prema njima taj formativni faktor koji će dovesti do transformacije ličnosti od osobe koja je grešila, koja je činila nedela, do osobe koja će konačno da bude kapacitativni građanin ovog društva i koji će moći da nastavi normalan život. Znači, tu je sada stvari srećnih okolnosti, da li su oni imali nekog takvog ili nisu. Naravno da su u prednosti oni koji su imali porodicu i možemo razmišljati da li takvim porodicama takođe treba podrška da bi oni istrajali u tokom tog izdržavanja kazne, da ostanu verni, da ostanu lojalni, da nose tu svoju životnu priču kao neko ko sarađuje i ko je, eto, požrtvovan, ko bi mogao da sve to izdrži i na kraju ponovo prihvati tog čoveka. Imaš posete, posete funkcionišu normalno s tim što sam ja izbjegavao posete jer mi je majka bila bolesna.
I gledao sam što manje puta da dođe dole i da me vidi u onom okruženju i sve se svodilo uglavnom na izlaske u grad, razgovore preko ovih mobilnih mreža ili odlaske na vikend i viđenje sa njima. Jedino kad ti dođu drugari, kad ti izvedu u grad, onda se malo opustiš i na taj jedan dan zaboraviš gde si, šta si, ko si, vratiš se u neku normalu. I onda kad već dođe ono vreme da trebaš da se vratiš, shvatiš da to veoma kratko traje i da će mnogo da ti nedostaju do sledećeg puta. Jer sam dolazak na posjet u Niš mi je nekako uvek bio ne tužan, ali nekako kratak i više se posle toga potreseš nego što ti bude prijatno kad vidiš te ljude na samoj poseti. Zato se maksimalno trudio da izbegavam posete u krugu zatvora, već sam se bazirao na odlaske u grad ili na vikende. Da li to menja čoveka, znači koji je cilj, da li ispunjava cilj onoga ko treba da se resocijalizuje, da li ga menja u pravom smeru ili ga totalno iskrivljuje, da li pravi devijacije za sva vremena da on više ne može nikada da dođe k sebi zbog tih novih trauma. Kroz razgovor o samom krivičnom delu ume da se nametne i neko pitanje koje je iz života. To je možda i češća situacija sa pritvorenicima, dakle licima koja imaju te određene mere za obezbeđenje prisustva, protiv kojih se postupak vodi, ali još uvek nisu osuđeni i ne nalaze se u zatvoru, nego se nalaze u pritvoru. Dakle, u tim pritvorskim posetama, pa branioci, znate, ne možete vi na svakoj poseti isključivo, osim što izveštavate klijenta o novostima, o toku postupka, o radnjama koje će se preduzimati, o izvedenim dokazima. Pa znate, ne možete pun taj kontingent vremena kada ste u poseti pa pričati samo isključivo o tome. Naravno da oni uvek pitaju, ako imaju porodice, kako njihova porodica izgleda spolja, kako oni gledaju na sve to, kako se to podnosi, šta raditi kad se izađe. Dakle, ljudi prosto negde su i zainteresovani, osim toga što ih čeka u postupku, razmišljaju kako da uklapaju dalje svoj život u odnosu na taj postupak. To naročito važi za ljude koji su prvi put se suočavaju sa postupkom, dakle koji nemaju takvih iskustava, kojima je to potpuno novo životno iskustvo, gde to je 1000 misli, 1000 nekakvih pitanja. Možda bi neko rekao na prvi mahi da su banalna, ali treba razumeti prosto negde i misli i dušu tog pritvorenika, dakle gde zaista je stvar u 1000 pitanja, šta posle ovoga, kako izgleda život kad ja izađem odavde, koliko traje moj postupak, da li mogu da radim, da li mogu da ne radim, kako na ovo gleda moja porodica, hoću li ostati bez porodice, imam li podršku okoline, nemam li podršku okoline. Dakle, zaista 1000 pitanja, šta će biti sa poslovima, određenim ljudima, dakle, posao vrlo važna pretpostavka u današnje doba za svakog od nas ko živi, jeste i da radi i da naravno time ostvaruje svoju egzistenciju. Najgore je kad znaš da ti je neko ovde bolestan i da mu je tvoja pomoć preko potrebna, a da ti nisi u mogućnosti da dođeš tu. Nisi u mogućnosti nikako da pomogneš, jedino možeš da pozoveš nekog telefonom i da mu kažeš da se nađe toj osobi, a znaš da to nije to. I to ti izjeda, mnogo ti izjeda. Znači, to je stvar koja je dole najgora, nemogućnost biti u tom trenutku na mestu gde trebaš da budeš, a znaš da ne možeš da budeš tu. I onda imaš opciju da možeš da pobegneš jer je poluotvoreni deo, ali je rizik mnogo veliki jer u slučaju bekstva nema prava na uslov, vraćaš se u zatvoreni deo, i onda sve to stavljaš na neki tas, na neku vagu i uvijek izabereš varijantu da ajde ova noć će da prođe, ovaj trenutak će da prođe, naći će se neko, pomoći će, ali ti gledaj da što pre izađeš, da bi što pre bio uz tu osobu i da više nikada ne učiniš život takvim da mora da zavisi od nekog drugog, a ne od tebe, nisi tu. Traume su zaista velike i ne znamo da li su one u funkciji njegove resocijalizacije. Tu možemo postaviti pitanje, ali zavisi opet i od toga koliko se može napraviti sada individualizowana kazna. Pretpostavljam da ne možemo, pošto je to kolektivni smeštaj, znači mi jedino možemo da damo poruku od društva da svako ne treba da čini dela koje će ga dovesti, jer će tu zaista biti
u zatvoru prepušten mnogo strašnijim traumama od onih koje je možda činio i da sagleda u stvari možda i kroz to traumatiziranje zatvorenika, da sagleda šta je činio drugome, kako bi mogao da prepozna težinu svog dela i kako bi započeo taj proces promene zbog koje je u stvari i dospeo u zatvorsku jedinicu. Noć je duga jer, pogotovo na početku, ne možeš tako lako ni da zaspiš jer prvo moraš i da upoznaš ljude oko sebe. Ljudi sa teškim krivičnim delima su tu, pa onda gledaš da ih ne, na neki način ne... Sad kako da kažem, ne da uvrediš, nego na neki način da se postaviš prema njima sa nekim respektom, da ih ne budiš, da paziš te stvari, znači na mir, tišinu. I onda prvih noći uvijek razmišljaš o 500 stvari i nema šanse da zaspiš. U glavi ti je sve, u glavi ti je što sam došao, do jedva čekam kad ću da odem, jao koliko još ima do kraja, ili gde si došao i kako ćeš da se snađeš tu. Jednostavno analiziraš ljude, probaš da sklopiš koncept ljudi sa kojima možeš makar koliko toliko da komuniciraš, sa kojima ne trebaš da komuniciraš, da shvatiš ljude koji ne žele da komuniciraju s tobom. Sve to trebaš da prekvitaš u glavi za par dana ili par noći da shvatiš. Ja sam uglavnom noću se trudio da upoznam što više te ljude, da bi znao kome na koji način možeš da priđeš, a i kome ne moraš da prilaziš uopšte. U poslednje vreme vidimo da postoje neki pokušaji, naročito civilnih organizacija, organizacije civilnih društava u celom svetu, da se malo poprave ti uslovi ili malo više u zatvoru, kako ljudi žive, da se tu malo više povede računa o kvalitetu, recimo, ishrane, o nekim zabavnim sadržajima, o nekim boljim, možda stručnim programima kojim bi se oni držali na nekom boljem mentalnom planu. Ako te ne ispoštuju drugari, prijatelji, familija, rodbina, ko već, onda si u velikom problemu dole. Jer kantina nije samo kantina. Kantina ti je dole jedan deo života. Jer jednostavno od kantine ti sve zavisi. Kartice koje su ti preko potrebne da bi mogao da se čuješ sa svojima, jednostavno kafe, cigareta, sokova, hrane i sve to, jer samim tim što imaš više para na kantini i na tom svom računu, daj ti neku slobodu da možeš da jednostavno imaš ono što si imao na slobodi i da se osjećaš koliko toliko kao da nisi dole, jer jednostavno živ si čovek, potrebe imaš velike, normalno da imaš za sebe da popiješ sok, da popiješ kafu, da pojedeš nešto van onih obroka koje imaš dole, pa je čak i sam izlazak u grad, ako nemaš para na kantini kad izađeš u grad, šta izlaziš bez para? Nema svrhe i pare ti treba i kad ideš na vikend isto, da možeš da podigneš sa kantine, da dođeš do grada iz kog si, jer nije to mali put, preći 150-200 km. Treba ti novac, mnogo ti treba novac dole, trebaju ti cigare, non stop ti trebaju cigare, pa ako nećeš nešto da radiš, tipa redarstvo ili to sve, sve to ide cigarama, karticama, trange, frange, što kažemo, to se radi dole i onda gledaš da uvek imaš u šteku nešto, da ako neki posao ne želiš da odradiš, platiš nekom ko to hoće. I veoma je bitna kantina kad dođe i taj dan plate, to je dan kad je najveća gužva na kantini, jer onda svi gledaju da kupe ono što im je najpreče potrebno i za neki osnovan taj život dole i za osnovno funkcionisanje. Jer od ta tri obroka koje imaš dole, sigurno ni jedan čovjek ne može da funkcioniše normalno. Potrebna ti je kantina, potreban ti je novac preko, jer sa novcem jednostavno kupiš sve što ti fali, što ti treba i što misliš da bi ti nekako bilo prijatnije i da se komfornije osjećaš ako imaš to u kseti. Nekada je novinar mogao da uđe u ćeliju i da razgovara sa osuđenikom na smrt. Danas to nije moguće iz prostog razloga što se sada pokušava sa tim da se nekako napravi distanca, po meni, sa tim ljudima. To možda i nije toliko dobro, jer ti ljudi se onda osjećaju odbačenim i većina njih se smatra prokazanim do kraja života, što i jesu na neki način. Mnogi od njih su za ceo život osuđeni. Čak i kad izađu, oni će dalje nositi taj balast i onda šta će?
nigde ne mogu da se zaposle, vraćaju se starom načinu života. A sami razgovori s novinarima su jedino mogući kada izađe odatle. Postoje najviše socijalne karakteristike koje su zajedničke ljudima koji čine krivična dela. Mi sad ne možemo govoriti o nekom jednoznačnom profilu ličnosti koji bi recimo bio kao profil ubice. Znači, prosto teško je to razdvojiti kao set nekih ličnih karakteristika koje bi se u pravilnosti ponavljale i krasile svakoga ko bude počinilac. Jer nekada se može desiti da imamo takav set osobina kao neki obrazac koji neće svaki put dovesti do činjenja krivičnog dela, čak i ukoliko je neka osoba potpuno podudarna sa tim. Jer šta hoćemo da kažemo, to da bi se neko delo počinilo, potreban je i niz društvenih okolnosti, potrebna je određena klima u kojoj neko živi i najčešće do okidača za činjenje krivičnih dela dolazi tako što se osobi u nekom trenutku sužava svest. Od uvek je bilo to da je loša vest vest. Dakle, pas ujeo čoveka nije vest, ali čovek ujeo psa će biti na naslovnoj strani. Isto i sa Crnom hronikom. Nažalost, dakle, Crna hronika je sve popularnija. Mislim da je jedna od najčitanijih, ako pričamo o pisanim medijima ili, kažemo, najviše gledanih ako su u pitanju emisije. Zbog čega? Zato što ljudi jednostavno žele da vide nečiju sudbinu, nekoga ko je patio, nekoga ko je imao probleme, ko je drugima nanosio bol. Ja mislim da je to ljudska priroda. Mislim da smo mi takva bića. Sve smo gori u tom smislu i sve nas više zanima ono što bi stara pesma rekla, krv, suze i znoj. Dakle, više nas ne zanimaju lepe vesti. To vidimo i po emisijama koje se snimaju, po serijama i tako dalje. Najgore je što se i mediji sada pretvaraju u sluge takvog čoveka. Dakle, čoveka koji traži krv, oni mu daju krv. Umesto da pokušaju da ga promene, da mu daju nešto lepo, oni mu daju sada takve sadržaje i na taj način hrane tu njegovu, po meni, nepresušnu glad za lošim vestima. Takođe, jedan od razloga jeste i to što ljudi jako loše žive, ljudi su okruženi kriminalom, pa žele i da saznaju da je neko od njih i, da kažemo, bio predmet suđenja, da je nekoga stigla ruka pravde, koliko god ona dugačka ili kratka bila. Tako da, vole ljudi da vide nečiju patnju. Isto tako vole da gledaju sadržaje gde mogu da vide neke gore od sebe, da o sebi mogu da imaju veće mišljenje. Sve to posledica društva u kome mi živimo evo već 3 decenije. Kada god sam se suočila sa nepravilnostima koje se zaista i dešavaju, pokušavala sam upravo pravnim sredstvima koja daju zakoni da to negde ispravim, da višim instancama ukažem na to da nešto nije dobro odrađeno, da nije pravilno odrađeno, da je prekršen zakon na štetu lica. Niški zatvor u trenutku kad smo mi došli bio je malo, prolaz je bio ruiniran totalno, znači na prva zgrada prolaza sa čuvaj me Bože. Zatvor je u tom trenutku počeo da se gradi i napravili su nov prolaz. Napravljeno je novo sve, napravljen je taj paviljon, u stvari C, radni paviljon, gde su uslovi za život bili, da kažemo, normalni. U A i B paviljonu, kad dođe leto, uslovi su katastrofa. I u poluotvorenom delu uslovi su, da kažem, bili malo normalni, jer je sagrađen bio još jedan deo gore, sprat i WC, kupatila, tuševi, pa si mogao malo češće da koristiš sve to. Dok je bio taj stari deo, uslovi su bili očajni, katastrofalni, gde recimo na 3, 4 do 5 WC-a 100-200 ljudi po ujutru kad treba se spremiš ili za posao ili da vršiš nuždu, to je bila katastrofa. Uglavnom, naši građani se pitaju da li zatvor treba da postane neka vrsta malog hotela. Pa zatvor kao zatvor.
svi bi mi da imamo bolje uslove, da imamo i televizor u sobama, da imamo sve to, da se osjećamo kao normalni, ali jednostavno nije to to. Ne osjećaš se prijatno kako god izgledao. Jedino što je to na oko, kad neko dođe sa strane, može da kaže da je to lepa zgrada, ali to je lepa njemu koji je došao jednom da vidi. Meni ne može da bude lepo unutra, da je i hajata, kamoli da je nešto lepo sređeno ili da su neki uslovi normalni, pogotovo hrana ili tako nešto. Kad dođe dan da se izađe na slobodu, u dubini duše do tadašnjeg zatvorenika otvara se novi svet. A onda, kao da nikad nije bio na slobodi, sledi talas oduševljenja i kao upliva u nešto novo i do tada neviđeno. Imamo i situacije kad ljudi pred izlazak iz zatvora sami sebe povređa ili se čak i obese. Najviše zbog toga što ne mogu da izdrže mučenje ostalih zatvorenika. Od velikog broja ljudi ostane ti par prijatelja. Znači, 5 do 10 ljudi, ne možeš da imaš više koje možeš da se družiš sa njima i posle izlaska iz Niša. Možeš ti da budeš sa svima na zdravo, zdravo, ali baš prijateljstvo. Ja mislim da je teško ostvarivo dole. Jedino ako ste možda iz istog grada pa ste niste znali, pa se upoznate uz put, pa se poklopi priča i nastavite da se družite. Evo ja na mom slučaju, znači, ostao sam od ljudi van Kragujevca sa 3 čoveka u korektnim, dobrim, super odnosima s kojima se družim i dan danas, koji mi dolaze u goste, kojima ja idem u goste i gde sam rado viđen gosti i oni kod mene. Znači, veoma mali broj ljudi ti, da kažem, odgovara za život posle izdržavanja kazne. Samo društvo nema dovoljno visok nivo tolerancije za neku neizvesnost koju ovi ljudi donose povratkom iz zatvora i u odnosu na tu neku nametnutu obavezu da se oni posle integrišu kao budući možda zaposleni ili kao podstanari negde ili neki preduzetnici sa kojima treba sarađivati. Znači, praktično moramo negde razbiti jednu takvu koncepciju koju u svim slojevima društva možemo naći, a to je strah da će se takva osoba ponovo vratiti na staro i da će možda učiniti nešto, nažao, i onome sa kojim dolazi u neki blizak kontakt. Naravno da postoje ličnosti koje se zaista nikada neće potpuno socijalizovati i koji će večito biti stanari zatvora, ali tu treba da postoji možda više znanja, više stručnog obaveštavanja javnosti o tome kome se može pokloniti poverenje, koje ličnosti i kako treba da se ponaša i izgleda ličnost koja zaslužuje da dobije ponovo poverenje društva i da živi kao svaki normalan čovek. Ne možemo očekivati, odmah da kažemo, da će među ljudima koji se nisu izlečili od droge ili alkohola tokom zatvora, da će oni biti pouzdani i da se njima može verovati. Ali zato je potrebno da prođu i započnu proces lečenja, pre svega tako što će prihvatiti da su zavisnici i tek onda mogu da počnu proces preobražaja svoje ličnosti koja je apsolutno neminovna i jedina moguća ukoliko žele da se izleče i da budu kao novi. Retkost u Srbiji je da u Kragujevcu postoji nevladina organizacija koja se zove Posle kiše, na čelu sa Dušanom Mirićem i sa još par momaka ovde koji su pokrenuli tu priču bukvalno od nule i krenuli su da se bave nekim radom da dokažu i da pokažu da jednostavno ono što si radio nekad ne mora znači da će raditi u budućnosti i da svako od nas može da bude iole malo normalan čovek i da se bavi nekim drugim radom, a ne kriminalom. Pokrenuo je dosta humanitarnih akcija, pokrenuto je dosta svega. Evo ovde, baš upravo gde sedimo gore, imamo i teretanu. Sređen je teren za decu, deca se gledaju da se okrenu malo više ka sportu i ka nekom zdravom sportskom životu, ka devojkama i ka svim tim lepim stvarima u životu, i propaganda je uglavnom akcenat je bačen na te stvari, na lepe stvari. Pokrenuta je i pekara od strane bivših osuđenika koja radi za vreme isto sad korone. Dosta momaka je bilo volonterski angažovano u kliničkom centru gde su rukama bukvalno nosili boce kiselnika pod skafanderima,
svakodnevno, ne pitajući za odmor, ne pitajući ni za šta. Maksimalno su pomagali, čuvali su i stare osobe ovde u prihvatilištima. Znači, jednostavno da dokažemo da i neko ko je bio iza brave ili iza rešetaka može da bude human, normalan čovek i da ima ono ljudskosti u sebi i da može da funkcioniše i na taj način. I na taj način da probamo da doprinese našem društvu, ali jednostavno i cela priča treba da se proširi da bi svest o tim postupcima i o postupcima kad ljudi izađu iz te priče, iz tog zatvora, jednostavno da im se da neka šansa za nov život. Da pokrenu neku novu priču, da ih ne gledaju svi kao crne ovce, da ne upiru prstom u te ljude, nego jednostavno bili smo tu, grešili smo, odgrešili smo, ispaštali smo onoliko koliko je zakon predviđen da ispaštamo za svu tvoju kaznu i ajde da krenemo sad nekim normalnim životom. Ta organizacija pokušava da pokrene sa nulte tačke i malo bolji tretman prema tim ljudima koji ja verujem da zaslužuju sigurno bolje nego što je sad. Posle izlaska iz zatvora neophodna je stručna pomoć iz sledećeg razloga. Prvo zbog toga što su boravkom u zatvoru ljudi imali kontinuiranu stručnu pomoć tima koji radi, kao što je zatvorska bolnica ili svaka zatvorska ustanova, znači imali su timove psihologa, socijalnih radnika, defektologa, specijalnih pedagoga. I oni su kroz taj proces i tu vrstu podrške dosta toga naučili i uspeli na taj način da dovedu do nekih promena u svom načinu funkcionisanja, a možda čak i do nekih terapijskih promena u samoj ličnosti. Kada izađu iz zatvora, mi nemamo ništa što bi bilo neki regulatorni princip koji bi njih uputio da to bude i dalje kao neka praksa, znači nešto što bi ih bilo da bude obavezujuće, bilo da bude preporuka. Mislim da bi bilo dobro da se takav jedan način rada ustali i nakon njihovog izlaska iz zatvora, znači da se prosto njima omogući ili pristup ustanovama ili neka mera koja bi možda bila malo i obavezujuće, znači da bi bilo za njih dobro i ukazati, a ne da bude samo prepušteno njihovoj dobroj volji, da li će se time baviti. Jer često oni imaju problem poverenja, ali problem poverenja u ustanove koje su negde učestvovale u njihovom takvom upućivanju čak u zatvor. Tako da često imaju otpor da se ponovo nađu sa ljudima koji su učestvovali možda u donošenju neke njihove prekršajne mere. U svakom slučaju, mi imamo ovde proces koji je terapijske prirode. Promena ličnosti je započeta i ona bi bila dobra da se nastavi, ali za to mora da postoji neka sistemska podrška. Ukoliko sam čovek ne osjeća potrebu, bilo bi dobro tu potrebu prepoznati kao nešto što on sam treba da shvati da je za njega neophodno. Kad izađeš na tu kapiju, imaš neki čudan osjećaj kao da ulaziš u nov život, da ti je ono što si do tada radio, živeo, da ti je to sve precrtano, krećeš od nule, krećeš neki nov život i pokušavaš da se vratiš, ajde da kažem, onom periodu pre nego što si pao, i dok je sve bilo okej, dok je sve bilo kako treba. Trudiš se da nađeš neki balans između ta dva, pokušavaš da se što pre uklopiš i gledaš da se više nikad ne vratiš, jer to iskustvo, makar za mene, nije bilo ni malo prijatno. Jeste možda bilo poučno, ali ni malo lepo, ni malo prijatno. I ne bih volio više nikad da se vratim dole. To mi je prva misao kad sam izašao na tu kapiju, da te ljude vidim tad i nikad više u svom životu. Velika je snaga potrebna i zato je izuzetno važno da im se ukaže ta sistematska pomoć, da im se pruži kontinuirana stručna pomoć, ali na institucionalnom nivou, a ne samo da bude prepuštena njihovoj dobroj volji, nego da bude prepoznata kao nit koja mora da ih prati do kraja života. Jer oni nemaju dovoljno mentalne snage, dovoljno emotivnog kapaciteta, niti intelektualnog da sve ove kompleksne životne procese koje ih čekaju prođu sami. Znači, potrebna je jedna, možda čak i jača podrška nego što je bila u samom zatvoru. A druga stvar je to što
su tamo u društvu sa sebi sličnima. A po izlasku iz zatvora oni se osjećaju kao neko ko je odbačen, kao neko ko je žigosan, neko ko je potpuno drugačiji od svih i ima strah da će biti kao takav prihvaćen i ponovo odbačen, što oni ne mogu da podnesu. Nekada nesvesno su gonjeni tim osjećajem i ponovo čine krivična dela kako bi se vratili u zatvor, zato što su se na njega već adaptirali, a na ove nove uslove normalnog života još ne mogu da se adaptiraju, jer je to sve teško i zbog toga im je potrebna pomoć. Veoma je teško doći do posla posle izdržane kazne. Jer i tu neka malo klasifikacija bi mogla neka bolja da bude doneta u budućnosti, da se ti ljudima da šansa, druga šansa u životu, jer je to čovjek zaslužio. Neko je dole i greškom otišao, neko i ne svojom krivicom, neko je namešten, većina je zato što je zaslužila, naravno, ali od svih tih ljudi, ja mislim da im treba dati šansu za novi život, za taj novi posao i uklopiti ih u sredinu, da bi što pre zaboravili ono što je iza njih, a da bi se što pre okrenuli onome što je ispred njih. A imamo više slučajeva da se porodice raspadaju. Tako da sve to doprinosi da se ta osoba sigurno više ne vrati u normalan život, nego da se ponovo vrati u zatvor ili da tamo u zatvoru učini još dela koje će samo produžavati njegovu kaznu. Pa ja sam imao sreću da sam radio u normalnom kolektivu 17-18 godina i na dan odlaska na izdržavanje kazne napravio sam sporazumni raskid ugovora sa firmom u kojem sam radio, gde sam dobio, da kažem, neku podršku da što pre izađem, da se dobro vladam i ako se budem dobro vladao, da ću moći kada izađem da konkurišem ponovo za isti posao i da budem vraćen na taj isti posao. Pošteno da vam kažem, ja sam mislio da je to nemoguće, da ti ljudi pričaju, eto to, čisto da bi mi bilo lakše dok sam na izdržavanju kazne i da kad se vratim od tog posla nema ništa. Ljudi mogu da se oporave od zatvora onako kao što su mogli i u zatvoru da se oporave od svog teškog života. Samo što bi trebalo, kada se izlazi iz zatvora, voditi računa o tome koliko su oni novih veština stekli i koliko će oni moći da se nose kroz dalje život sa kompleksnošću koja ih čeka. Znači, prvo, oni bi trebalo da budu profesionalno osposobljeni, da su tamo mogli da završe neke zanate, da steknu neke veštine kojima će se baviti, ali da to bude u skladu sa njihovom ličnošću. Druga stvar je da oni to prihvate i da će oni to novo delo, taj novi identitet nositi jednako ponosno kao što su ranije bili u svemu što su činili, a pritom nisu znali ili možda su znali da greše. Treća stvar je to koliko će im se pružiti šansa kroz život da se oni oporave na taj način što će nastaviti normalno da žive. Ukoliko ne mogu da nastave normalno da žive, ukoliko se vrate starim navikama, starom društvu, ukoliko su izgubili sve, onda su šanse naravno manje. Ali ono šta im preostaje, preostaje im samo da se nadaju da su mentalno dovoljno zdravi, mentalno dovoljno jaki i fizički konstitucionalno zdravi i da je to vrednost sa kojoj mogu učiniti sve da ponovo iz početka sve konačno isteknu i svaki napor može da bude isplativ. Javio sam se na prvi konkurs koji je izašao od trenutka kad sam izašao. Na isti konkurs sam primljen, vraćen na staro radno mesto, cenjen od ljudi u kolektivu i tamo gde sam radio, tako da su mi maksimalno ispoštovali i gledali su da što manje osetim tu prazninu u kojoj sam imao te dve godine i da se osjećam normalno i da mogu da kažu da je resocijalizacija uspela i da jednostavno uklopio sam se u tu novu sredinu i da mogu da se vratim nekom starom životu, da počnem da funkcionišem normalno. Nikad nisam ubio.